Nedavno je završen festival Dođi na Amfi, koji je okupio nišku hip-hop scenu, a i šire. Jedan od izvođača bio je i Mirko Perović, alias Mali Mire, niška hip-hop zvezda u nastajanju. Kolege njegovu muziku opisuju kao književnu sa instrumentalnom hip-hop podlogom. Južne vesti sa Amfija predstavljaju Malog Mireta. Zdravo, Mire. Zdravo. Dobro došao u emisiju. Bolje vas naš. Za širu publiku, ko je Mali Mire i kako je ušao uopšte u rap? Za širu publiku, pošto uža publika verovatno već zna, Mali Mire je niški MC, ne bih rekao samo reper. MC je malo drugačija titula, to znaju ljudi iz te branše. A oni koji ne znaju šta je MC, šta je reper? Pa MC je u nekoj skraćenici Master of Ceremony, ali to... Pa neka izgooglaju ljudi, možda je tako najbolje, da ne bi sad trošili vreme emisije. Zvezda u nastajanju, to je interesantno jer je zvezda u nastajanju možda zadnjih 15-16 godina. Mali Mire je mladi niški stvaralac. I dalje mlad, nadam se. Kad si ušao u rap i zašto? Pa ja lično sam u rap ušao kao jako mlad. I to baš negde ovde. U ovom prostoru ili na amfiteatru još 2001. druge godine, kad sam imao nekih 12-13 godina, to dopala mi se ta estetika i ta kultura i jednostavno sam intuitivno pratio svoj osjećaj i je uporan, istrajan, gurao se malo, ne previše i eto, opet smo tu na istom mestu gde smo i počeli. Video sam u tvojoj biografiji da piše da si predstavnik trećeg talasa hip-hopa. Šta je bio prvi i drugi talas? Pa dobro, ne znam koliko je to sad neki baš zvaničan naziv, mada Wikipedia tako kaže. Na neki način, hip-hop je počeo još tu krajem 80-ih sa grupom Budweiser i to se smatra za neki prvi talas u vodama hip-hopa. Drugi talas je opet bio 95. 6. Gru, Voodoo Popa i kad sam se ja i većina nas koji smo sad, da kažem, tu aktuelni, koliko toliko, kad smo se mi na to primili. Treći talas je tu negde 2001. druga godina, kada je krenuo i Basivity koji je sad dominantan na balkanskom tržištu i kada se definitivno, i Beogradski sindikat tu negde, kada je krenula ta nova scena koja je sad izrodila, evo da kažem, neki možda četvrti talas toga, to je danas ova moderna muzika u svetu i kod nas. Tako da, to je neka evolucija normalna kao i svakoj muzici i umetnosti. E, ja sam tu negde iz trećeg talasa, pa ajde da vidimo šta će biti u četvrtom. A koliko, kažeš, sa tim svetskim trendovima i sve, koliko domaći hip-hop je u vezi sa svetskim trendovima i da li je danas mnogo lakše da se to radi nego ranije? Definitivno, to je odlična stvar. I uvek je hip-hop pratio svetske trendove kao i svaka druga muzika ili umetnost, ali danas definitivno sa... u vremenu interneta i uopšte hiperprodukcije ide se u korak sa svetskim trendovima bukvalno simultano, istovremeno. Tako da i u Nišu i celoj Srbiji je definitivno pratimo aktivno te svetske trendove i svet to negde i prepoznaje. Ljudi koji, Cobi, koji meni je radio većinu muzike i koji je sad popularan i kod nas i širom Evrope, kod naše publike je prepoznat od poznatih nemačkih repera. On je radio muziku Rick Rossu, američkim reperima i tako dalje. Jay-Z-u su radili muziku, tako da ljudi odavde, pa i iz Hrvatske, iz regiona, definitivno imaju neki uticaj u svetskom hip-hopu. Povezalo se sve. A šta je sa tim uplivom autotuna? To neki mnogi kritikuju, mnogi kažu to su svetski trendovi. Bože, da, moje mišljenje. Pa nemam ja nemam neke čvrste stavove prema bilo čemu i mislim da svako kao osoba i kao umetnik na bilo koji način, mislim, može biti umetnik i u kuhinji, pa sad da li koristiš vegetu ili ne, možda treba da probaš nekad. Definitivno ne bi bio pravi kuvar ako nisi probao sve ukuse. Tako da nemam čvrst stav prema tome i ja sam to koristio.
kome to leži, ko je možda bolje s tim, treba da radi tako, ko ne. Znam da postoje te neke, mislim da to već... Da već prolazi tema, kao da je stara tema. Pa kao i sve novo, mislim. Da, da li će uništiti ovo prethodno. Stvari moraju da evoluiraju nekim svojim prirodnim tokom, ali da to, po mom mišljenju, bude neka kontrolisana evolucija. Pa i u muzici, znači, sve novo što bi se, recimo, prihvatilo u muzici treba da bude prilike neki balans ili jednako zadržavanju nekih korena. Znači, da se ne ode potpuno novo i da se ne stagnira potpuno u starom. Znači, to je moje neko mišljenje i to je neki zdrav razvoj. Da. Nekad to malo stagnira ili ide malo brže, pa se ljudi oko toga imaju... Da, rekao sam u najavi da opisuju tvoju muziku kao književnost. Pretpostavljam da je tekst ono osnovno što ide, a ono kasnije muzika. O čemu govore tvoji tekstovi? Jer tekst je nekako ono osnova. Pa jeste, ja stavljam veliki akcenat na tekst, ali definitivno u kontekstu muzike. Znači, za mene lično sam tekst okay je da se on pročita da je dobar tekst, proza ili nešto, ali kada pričamo o hip-hopu ili o repu, ja mislim da je tu neophodno da postoji određena autentična, zvučna estetika, jer to je na neki način i osnova kako je to počelo kroz igru, kroz ritam. Da bi se stimulisala ljudska čula na ipak neke mnogo dublje načine nego samo verbalnim putem. Ali da, u hip-hopu je tekst jedna od najbitnijih stvari. Mislim, reperi trebalo bi da je to i dalje pravilo. Pišu sami sebi tekstove iz svog ličnog života ili života svoje okoline, pa tako i kod mene. Mislim, neka hronika vremena kroz moje oči, kroz moju prizmu, kako ja sve to vidim. A šta su teme koje te okupiraju u stvaranju? Pa grad. Ja mislim, život, grad, introspekcija, neki događaj, to može biti sve. Zato je to tako interesantan žanr, jer on može i muzički i tematski da jednostavno nema ograničenja. U mom slučaju to je grad. Da, mnogi reperi, hip-hoperi kažu da uglavnom tekstove nastaju na ulici. A druga verzija je da nastaju u tami sobe ili tami sebe. Pa kako je tebi lakše za izražaj? Sve je to verovatno istina. Pa hip-hop kao umetnost je na ulici. Mislim, ne nužno na ulici, ono, geto, kriminalci i ostalo. Jednostavno na ulici svaki reper, prilično je lično, reperi sve pričaju lično, iz lične perspektive. I to nekad deluje ljudima koji ne znaju to dovoljno. Posebno je pre to tako bilo pretenciozno, ja i tako. Pošto potrebno je malo i da se hvališ, znaš. Da, ta kritika uvijek ide da kao u hip-hopu ima mnogo loženja i patetike. Loženje i patetika, tako je. Isto i kod mene ima loženje i patetike, ali pokušavam da na kraju izvučem iz toga neki zaključak, jer život, on treba da preslika život. Više emocija, verovatno. Tako je, mislim, hip-hop možda i najbolje oslikava život, ja u Nišu, možda neko u Beogradu, neko u New Jerseyu ili u Marseju. To je ono što je neko pravilo repa. Ti predstavljaš mesto odakle si, ti ne treba da predstavljaš nešto što nisi. I to je, mislim, i ono što ljudi prepoznaju u repu i u hip-hopu. To je sad i dominantni pravac muzike. Okej, možda zvučno, ali i tematski. Ja mislim da većina ljudi u tome ipak izvlači tu neku poruku. Bili oni zagriženi za to ili samo povremeni slušalci. To da poštovati sebe, voleti sebe takav kakav jesi, voleti svoj grad, jer svaki reper je potpuno ponosan na sebe i svoj kraj, bio to i možda najgori kraj ili bilo šta, za njega je to najjači kraj. I to ljudi uzmu iz toga. Da, nebitno za žanar, ljudi uvek traže iskrenost. Iskrenost i jednostavno to je tvoj život i neko ko to sluša i on treba da voli to, dakle, znaš, ti onda čuješ nekog, ne znam, Wu-Tang, ono Staten Island, nikoga u Njujorku ne spominje, za njih je to Shaolin, hram, i oni su legende u hip-hopu svetske, baš tako, jer
to je moje i onda neko ko to sluša možda isto dobije inspiraciju u svom životu, nečemu što radi, da voli to gde jeste, da ne želi nešto tuđe ili... Mislim da je to i ono, od ničega do nečega. To je uvek u repu. Nisam imao ništa, sada imam sve. To je ono što ljude što daje... E, i sad da bi ti preneo tu poruku, ti moraš malo da se ložiš. Pomenuli smo tvoj novi album koji treba da izađe. Šta će on doneti i koliko je uopšte teško doći do albuma, onako završiti i reći evo ga album? S obzirom da ja nemam ni jedan album do sad, imam jedino moje istaknutije pojavljivanje je neke 2006. do 2012. sa mojom grupom Rolexom i Slim Tonijem tad, a to je bio one shot mixtape koji je prilično zapažen prošao u branši, ovaj, i okarakterisao je jug na neki način u to vreme i Cobija. Cobija je tada se probijao kroz te instrumentale, ovaj, tako da ne znam koliko je teško, evo vidjet ćemo. Ja sam sad negde na 30% toga, ali imam velike planove. Hoću da to bude neki omaž celoj toj kulturi, mom razvijanju kroz nju i uopšte mom gradu i svemu što me... Hoću da to bude jedan lični projekat, ali uz puno angažmana drugih muzičara, da se ne vrti samo oko mene, nego oko drugih umetnosti, bit će i grafita, i breakdansa, i videoprodukcije, interesantne možda nekih filmskih narativa, nadam se. Sviramo instrumente, mešamo trap sa tim nekim rapom 2000-ih, 90-ih, eksperimentišemo, što mislim, meni izuzetno prija i već nailazi na prilično prepoznavanje od ljudi iz muzike koji su ga do sad čuli, producenata i drugih kolega. Dakle, ima dosta improvizacije, možda da li je to povuklo organizatore Nišvila, recimo, da za poziv i džez je neka improvizacija? Moguće, da, moguće. Nastupit ćeš i na Nišvilu na novom hip-hop stage-u ove godine. Tako je, ovaj, to je lepo što su uopšte ubacili taj stage. Jel spojivo Nišvil i hip-hop? Pa, džez i hip-hop jest. Sad, da li je kod nas? Nadam se da da. Nadam se da da. Mislim da nema šta da se izgubi, da to može biti samo bolje. Ta muzika je prilagodljiva, ona je nastala od soula, džeza, bluza i tako dalje. Tako da to može biti spojivo. Zavisi i od nas koji ćemo tamo raditi sada i nadam se sledeće godine i nadalje. Zavisi od ljudi koji to posete. Mislim da jest. Ja ću malo tamo improvizovati, kao i sad na Amfiju. Ja i sarađujem sa tu muzičarima live koji se i bave lično i džezom i drugim muzikama. I Vladimir Jelenković, Đorđe Hartl. Tamo ubacit ću i saksofon, ne znam, vidjet ću. Od tog novog albuma i od cele dalje karijere, šta očekuješ? Klikove, očekuješ nove nastupe ili novac? Odlično pitanje, nijedno od ta tri. Odnosno, očekujem sve, ali ne radim ni zbog jedne od te tri stvari. Definitivno ne zbog klikova, mada bi bilo super, što da ne, zašto da ne klikaju. Nastupi, to bi bilo lepo, ali isključivo dobar performans i dobri nastup. Ja bih voleo da radim sa instrumentalnim ansamblom. Šta je treći? Novac, da, može i novac. Novac je u redu, ali definitivno to nije motivator. Jer kada krenem da radim zbog toga i kada radim, suština moje muzike će se izgubiti, definitivno. Moja muzika nastaje iz toga što ja idem kontra svemu tome. A možda je kontraintuitivno i paradoksalno da ta kontra tome može i da dovede do nastupa novca i klikova. Da, video sam da postoji jedan izraz jedinstveni južnjački rap zvuk. Šta on podrazumeva? Šta je to posebno u južnjačkom? Pa mislim da kod nas, mislim, mi smo mala zemlja i to je u Americi opet bio je neki... Pre je bilo kao južni zvuk i sada i u celom svetu zvuk prati trendove istovremeno. Tako da, po zvuku, jug je isto kao i sever, kao i sve druge zemlje, sada prati trendove, ali možda mi imamo malo, po mom mišljenju,
izvođači su ono što možda je autentično na jugu. Niko do sad mi nije ličio jedan na drugog, svako je autentičan na svoj način, ja sad to možda, možda smo mi malo više neposredniji, možda nekom delujemo naivnije jer smo boemi po prirodi, ovaj, tako da možda je to autentično kod našeg zvuka. Kad neko odavde krene, jednostavno krene da se vezuje za jug. Da, tu je dosta, u Nišu, eto, postoji... Sam zvuk je, mislim, prati... Postoji Stereo Banana, postoji Furio Đunta, postoji Beogradski sindikat, postoji... Tako je. I nešto drugo, gde je tu tvoje mesto, čime si ti bliži nekoj društvenoj angažovanosti, kao što radi Beogradski sindikat, ili nekim temama kao što, recimo, radi Stereo Banana? Naravno, pa, želiš sam svoj stil da izgradiš... Pa, znaš kako, ja kad stvaram ili kad pišem ili kad radim muziku sa nekim od producenata ili bilo koji proces stvaranja, ja to radim potpuno intuitivno. Znači, u tom trenutku se ne razmišljam o tome ko će to da sluša, gde, da li će to biti za... Ne radim po angažmanu na taj način da mi neko plati, to čak ne znam ni da li bi umeo, jer ne nastaje tako to što ja pišem. E, ali kad to napišemo, iskomponujemo i kad treba da se snimi, onda gledam da to bude što prirodnije, u tom trenutku ja ne razmišljam o tom. E, kad čujem na kraju proizvod, pokušavam da čujem sebe iz druge perspektive, da čujem druge ljude i tek u tom trenutku možda mogu da pomislim kome ovo može biti dobro ili kako može da se plasira. To je neki proces koji mi omogućava da zadržim da to bude autentično. A ko su tvoji uzori u muzici? U muzici? Video sam u književnosti da su ti uzori Nietzsche i Kant. Pa mislim ovako, svakodnevno, ne kao da se time nešto bavim. Ja sam pseudo-intelektualac, ali zašto da ne, čovek se uči dok je živ. Filozofi su mi sve veći uzori, mada pazim šta sve slušam od njih. U muzici, prvi uzor preko koga sam počeo, to je bio Voodoo Popaj. On je mene, dao mi je, zapravo prva kaseta koju sam kupio bila je Prodigy. Da, i moja isto. Tako sam ja i počeo, u stvari. Znaš, 10-11 godina, malo sam bio nesnađen, ono, razvili se roditelji, preselili se i dobio stub, muzički stub za poklon, da me uteše, šta znam. I tu su oni prodavali kasete kod Meka, onaj čovjek što je tad prodavao piratske kasete, i ja vidim Prodigy, onaj omot na kaseti s tarantulom, koji kupim zbog omota. I onda svaki, tad nije bilo neta, TV, ništa, sedim i samo vrtim kasetu. I tu sam se totalno raspametio time, verovatno i taj ritam i taj malo zao zvuk. I ostalo mi je to u muzici, znaš, uvek jaki ritmovi, blago neki, tako, mračni elementi. I sledeća kaseta je bila Voodoo Pop. I tu sam čuo šta sve može da se kaže i na koji način. I eto, odatle je išlo jedno za drugim. Dobro, i na kraju, kada će mali Mire da postane veliki Mire? Mali Mire treba postane veliki čovek, nadam se da to već jeste. I verujem da je od uvek bio veliki u sebi, tako da, šta god to značilo, nadam se kad drugi to potvrde što sam ja rekao, tada će postati veliki. Hvala Mire, na gostovanju. Hvala tebi. Bila ovo emisija 15 minuta sa Amfiteatra na Niškom Keju. Moje ime je Milan Zirojević.